Dobar dan, pre svega, zovem se Dragana Tašić, bivši stipendista francuske vlade. Studirala sam u Parizu, Université Paris Dauphine, smer marketing 204 kod profesora Pierre Desmeta, a ovde sam završila studije Fakulteta organizacionih nauka. Pa znate šta, to je definitivno bilo iskustvo koje menja život na pozitivan način. U principu, moje prvo iskustvo sa Francuskom je bio moment kada sam otišla na master studije, fizičko iskustvo u stvari, kada sam sletela nekoliko dana pre nego što sam krenula na studije. Pa onoga što se sećam najviše, to su u stvari puno intenzivnih osjećanja. Na početku, da kažem, malo i nemir i strepnja, dosta prilagođavanja novoj kulturi, školskom sistemu, tom sistemu obrazovanja, ipak je bilo malo drugačije, administraciji, ali takođe i ta sva osjećanja strepnje i nemira su ubrzo prešla u uzbuđenje i sreću kada sam se prvi put susrela sa tim nekim simbolima poznatim u Parizu, kada sam upoznala prijatelje koji evo sada i internacionalne i u Francuskoj, koji su me ostali za ceo život. Zatim mogu da se setim osjećanja i ponosa kada sam završila master studije, kada sam završila uspešno praksu, ali takođe i onako na kraju neke sete kada sam, kada je došlo tome svemu kraj toga i početak nečeg novog kada sam trebala da se vratim u stvari kući u Beograd. Moj master marketing je zaista, u stvari, univerzitet na kome sam studirala je zaista prestižan po mnogo čemu. Prvi deo master studija je podrazumevalo taj teorijski deo, ali čak i tokom tih 9 meseci kada smo imali teorijski deo bio je prožet praksom. Tako, na primer, smo radili dosta istraživanja i analize vezane za obradu podataka sa različitim kompanijama francuskim, ali takođe drugi deo mastera, nismo mogli da završimo master naravno bez profesionalne prakse, tako da to sam dobila u stvari praksu, imala sam sreću da budem u internacionalnoj farmaceutskoj kompaniji Sanofi u marketing odeljenju, tako da i tu mi je bilo onako neki prvo iskustvo vezano za Francusku i za marketing, što je posle mi značilo i u daljoj karijeri. Pa danas radim u najvećoj kozmetičkoj kompaniji na svetu i to je upravo francuska kompanija L'Oreal. Radim u luksuznoj diviziji proizvoda kao brand direktor i odgovorna sam za brendove Yves Saint Laurent, koji je francuski brend, i 2 italijanska brenda Prada i Valentino. I vodim 9 zemalja u regionu kroz hub, mi ga zovemo hub Adria Balkan. Pa samim tim što moj početak, u stvari ja sam već 11. godina u L'Orealu, sam početak je, u stvari, to studiranje i master u Parizu i praksa stvarno su mi puno značili kao prva odskočna daska i na intervjuu za posao. Intervju je bio na francuskom, tada sam došla sa jako dobrim znanjem, poboljšanim znanjem francuskog. Sama činjenica da sam bila stipendista na prestižnom univerzitetu zaista mi je pomogla da, mogu da kažem, na jedan lagan način dobijem posao, ali sami master marketing koji sam završila i taj praktičan deo bili su usko vezani za tu prvu poziciju u marketingu koju sam imala, tako da sam se vrlo brzo lepo integrisala i bila je lepa osnova za neku, ajde da kažem, lepu karijeru do sada u toj kompaniji. Pa, eto, kao što sam ispomenula, stvarno sam imala pomešano osjećanje na početku, ali sada se zaista sećam onako svega šta mi se desilo onako od lepih stvari. Prvenstveno stvarno moram da naglasim, da stavim to kao najbitniju stvar, to su ta prijateljstva i konekcije koje sam napravila tokom boravka samog u Parizu. Mislim, tokom tog boravka desilo su se i neka putovanja i po celoj Francuskoj, tako da sam zaista otkrila zemlju na pravi način. Sam Pariz, mislim da je ovako ostao u mom srcu kao i moje druga kuća i drugi dom
i nekako sam sad i profesionalno i privatno i dalje povezana sa Parizom i nakon tih 10 godina. Profesionalno jer svake godine idem minimum 2 puta godišnje, zato što sedište moje kompanije je u Parizu, pa moramo da idemo često na neke sastanke, a s druge strane i privatno imam mnogo prijatelja koji su ostali, koji su u Parizu i koji su takođe bili bivši stipendisti, ali i prijatelji koji su Francuzi, koji tamo žive i rade. Maltene svaki vikend sam pokušavala s prijateljima da odemo na neko drugo mesto u Francuskoj da otkrijemo, ali evo kao neka od najupečatljivijih mogu da kažem poseta dvorcima Loare, Strasburu u vreme božićnih praznika, ali takođe i ta Provansa, najinspirativnije mesto za mene, i mediteranski gradovi kao što su Nica, Marse i Cannes. Apsolutno bih preporučila studiranje u Francuskoj i konkurs za stipendiju, jer stipendija francuske vlade zaista pomaže finansijski, u stvari, da se snađemo kada smo tamo kao studenti, ali apsolutna preporuka ne samo zbog tog momenta traženja i otvaranja nekih vrata, možda koja su do sad bila zatvorena u profesionalnom smislu, ali takođe i ličnog iskustva, otvaranja uma i sebe onako prema svetu i nekih uspomena koje traju za ceo život. 3 reči koje me podsjećaju na Francusku. Paris, la et la joie de vivre.